Moj tim danas predstavlja u stvari ideju postavljanja kondomata u Pirotu. Mi smo primetili da veliki broj mladih ljudi prosto ima problem da kupi kondom u prodavnici ili u apoteci i prosto mi želimo da mlade rešimo ove sramote i da im na ovaj način omogućimo lako, jednostavno, brzo i diskretno kupovanje kondoma. Ideja se rodila jako brzo i mi smo prepoznali u stvari taj značaj postavljanja kondomata u Pirotu i mislimo da bi to bio jako dobar potez za Pirot, pre svega iz razloga što pomažemo mladima i nekako idemo u korak sa drugim gradovima i sveta, kako čujem i Srbije.